Desmi ljudi moji, dobrodošli u još jedan video i dobrodošli u još jedan klip Jeta Roleplaya na Balkan School Roleplay serveru. I kao što vidite, po današnjem naslovu dodali su novi update na server i dodali su buvljak, znači pijac, gdje možete da prodajete vaše stvari, nebitno da li odeća ili bilo šta. I dodato je također i crno tržište, ali to neću pokazati u ovom videu, to ćemo nekom drugom. Tako da, obavezno upadajte na server, imate promo kod Đura gdje dobijate 10.000 dolara kada pređete level 5. Sa time možete eto da kupite i prvi auto. I naravno, ne zaboravite da roknete like i subscribe i same notifikacije. Znači, obavezno odcepite lajkenzi, a mi idemo da se bacimo na video. I evo nas, ljudi moji, u našoj vili na Balkan Schoolu. Znači, nastavljamo gdje smo stali u prošloj epizodi. A ovaj snajper, mogao bi i da ostavim, ne treba mi sada. Otići ćemo na taj pijac da vidimo kako izgleda i to sve, znači, potpuno novi update. Ništa, apsolutno nisam vidio što se toga tiče. Tako da, baš me zanima. I vidi, i ovo je drugačije, dodali su ovo da možda vidiš tačno gdje će da ti ostavi ovo. Zanimljivo, to nije bilo preče, čini mi se. Dosta zanimljivo. Uzet ćemo ovu šotku za svaki slučaj, zato što mi snajper baš ne treba, ali šotka za svaki slučaj, ono, za svoju bezbednost bolje da imam nego da nemam. Ostavit ćemo to ovako dole. Tako, odlično. Ovo neka ostane tu. Samo treba bi da jedem, koliko vidim, nemam baš nešto. Morat ćemo da odemo da kupimo mlijeko i to iz naše prodavnice. Ali dobro, ajmo uglavnom da odemo do pijace da vidimo kako to se izgleda tamo, kako izgleda bulja koju su dodali, baš me iskreno zanima jako. Otići ćemo, vidjet ćemo s čime. Mogli bismo s lambom da odemo, a? Malo da se isfleksamo sa lambićem. Da vidimo prvo kako je stanje sa biznisom. 738 smo ićao, dobro, fino. Da li treba šta da se naručuje? Treba kola. Kola treba da se naruči. Ovo je sve naručeno već. Da vidim, dobro. Ovog ostalog relativno ima. Dobro, ovo ostalo je naručeno sve, odlično. Ništa, ajmo mi u lamba i ajmo do buvljaka da vidimo kako izgleda, baš me zanima. Tu je lambić, a buvljak vam se nalazi ovdje, pored, znači, pijace za vozila. I ovdje se nalazi crno tržište gdje možete da kupujete drogu i, kako se zove, puške i tako to. I gdje možete i da vi prodajete. Koliko sam skonto, možete i da iznajmljujete tezgu, da vi prodajete stvari, a možete da odete i da, jel te, kupujete stvari. Tako da tu je dosta cool, baš mi se sviđa to što će tako da dodaju, mislim što su dodali već. Zato što, ono, ne morate preko Discorda ili tako nešto da prodajete stvari, nego jednostavno odete i iznajmite to. Znači, na buvljaku, tezgu, prodajete, znači, ko u real life-u, što je jako cool, jako dobar update. Pišite mi vi koji igrate već na serveru kako vam se čini taj update, da li vam se sviđa ili ne, mislim da je baš fora. Sad, ne znam koliko košta na sat da se iznajmi, ako sam dobro čuo, mislim da je oko 200 dolara. Čekaj, sa koje to strane, to je s ove vamo strane idemo. Znači, dobro, mogli smo i s ove strane gdje je pijaca za vozila, ali dobro, može i odavde. Ajmo ovdje da skrenemo, opala. Da vidimo sada gdje je to otprilike. Aha, evo ga ovdje, evo piše buvljak. Daj da se uparkiramo ovdje negdje. Evo, uparkirat ćemo se pored ovog ovdje Mustanga, šta je ovo? Opa, odlično, da zaključamo. Evo ga ovdje buvljak, ljudi moji. Aha, ne seri, brate, ladno buvljak. Vidju ga ovaj izomalo da me zgazi. Manijak. Pogledajte kako ovo izgleda, ljudi. Znači, ovdje ima nešto za hranu. Imamo ovdje jedan bankomat. Pretpostavljam da ga je neko već kupio. 100% ga je neko već kupio. Ne, nije. Ovo mogli bismo mi da kupimo, čovječ. Mogli bismo mi to da kupimo. Vidjet ćemo. Pošto sad imamo dosta para, pa mogli bi da kupimo to. Će da vidimo. Okej. Znači, vidite, imate milion tezgi ovdje i možete tu da kupujete, znači, kod svakoga imate druge stvari. Sad ja ne znam da li ima i jedna tezga slobodna, mislim da su sve već pouzimali ljudi, ali ajde da vidimo šta Stefan Srednjikov ima. Nema ništa, znači, bez veze plaća najem. Ovaj prodaje dosta. Ovdje je mlijeko. Kako mlijeko košta? Baš da vidim ovako, za koliko ja prodajem na biznisu. 210, a on prodaje za 260. Znači, uzima baja pare. Jao. Vidi, kartonsku kutiju prodaje. Bože, Petra. Kaže, jeftino, a dobro. Denis Barićević. Ajde, imamo Denis. O, ima neke majice, nešto ovo, ono. Gitara, pantalone, neke. Zanimljivo. Ovo je sve iz kazina. Sve iz kazina prodaje. I kafa neka. Dobro. Hasluju ljudi. Pokušaju da uzmu neke parice. Lepo. Velja krške. Ključ od vozila. Prodaje ključ od vozila. Ovo je zanimljivo. Ovdje će 35.000. Bože, sačuvaj. Jel ovo Zoki, ja čujem. Nema Zoki. Ima li veku prodaje za 800? I maska koja je upitnik za 70.000. Što je ovo, brate? Daleko od Zokija, koja ludnica. Bože, dragi. Što ova prodaje? Kako iznijem tezgu? Aha. Brate mili, šta ga ljudi je. Zoki.
Svaki radkić. Bože, sačuvaj. Koji pakao vamo. Daj da vidim što ima ovdje. Ovo ima dosta stvari. I ljudi, i 100 ova majica. Ne znam koliko inače koštaju ove stvari. Mislim da je malo iznad cene. Buket cveća 150. Mislim da on košta manje na ovom mom. Buket cveća 900. Bro, ovo se isplati, brate. 10 bre. Kako je, šta ima? Evo došao, vidim šta ima, nešto zanimljivo. Da, ja to dobro činjem nekog gospodina ovdje. Jo, vidi ga, ovaj Mugen i on iznajmlju ovdje. Nema ništa, ne prodaje. Eću, ja te pitao da vozim kod tebe, ti ima. Nema, brate, puno ima radnik. Koliko ljudi ovdje ima, je. Vidi ga, ovaj Zoki, brate, svuda meša prste. A de ja tebe neću da nađem u ovom gradu, bre, svuda si, evo. A malo smo krenuli da dovozimo neku robu. Pa reko čisto, otvorila se pijaca. Damo ljudima... Šta ti ovaj printer radi ovdje? Šta, kopiraš pare, a? Ma nima nikako. Ma da, ko da te ne znam. Pogledaj ponudu, možda ti se sviđa nešto, imamo interesantne starčice. To će ti toliko ljudi na pijaci. Pa popularna tezga, znaš, ima svega kod mene. Šved, da, ovo se zove. Da prodaješ vreće, bre. To je, znaš, za onaj malo drugačije aktivnosti. Aha. Čekaj, bre, zašto sve vreće? Kaka ti ovo odeća, bre, ovo 24-7? Odakle ti to? Čekaj, dođi vamo, Zoki. Čekaj, moramo da idemo na razgovor. Momci, dođite malo kasnije. Imamo dogovor neki da napravimo s čovjekom. Brate, mili, koji haos na ovoj pijaci. Jesi probao hranu ovdje, nisi otrovao? A, nisam, pravo ti kažem, to sam vidio onaj dženani, brate, drži, neću, nema šanse da... I, na šta sam mislio? Slušaj, mislio sam, brate, da kupim ovaj bankomat ovdje, šta misliš? To ti ne bi bilo loše, mislim, ljudima trebaju cash, samo ovdje nemaš skupih stvari, međeš malo provizi, mislim, dobro imaš ono... Zoki, ovamo ti se okupili oko test gdje, nešto ti kradu sad. Nema šta tamo da se ukradi. A nije ti to loša investicija, jel na država na ovaj bankomat, jeste? Jest. Pa imam sad para. Imaš 4,5 miliona. Ne, koliko košta? Koliko košta? A 2,5 miliona. Imam. Pa kupuj to što pre, vrat. 2 miliona i 1. Stvarno. 2,5. Reci mi one majice, jel radiš po naručbi? Ej, da, to mi je jedan čovjek malo pre neki drži kada neku prodavnicu. Naručio 2 komada čisto za probu, vide ljudi kako to izgleda. Aha. Ali čekaj, pa i ti imaš prodavnicu, jeva. Pa imam, zato te i pitam. Pa mogli bi da napravimo nešto, neki komad da ti odštampam ako ješ. To su znači custom, baš ono tvoja reklama, jevi ga, ne možeš baš puno da... Staviš svoj slogan, ali piše tačno o čemu se radi. Pa, dobra priča, skroz. I moja ti ona 4.22 tamo iznad glavne banke, pa to nekako da naprimo. Čekaj, samo zapišem, molim te. Pa, 4.22 kažeš? Da. Dobro, koliko komada ti treba? Pa, ajde na prvi 5 za sad da vidim kakav je kvalitet i to. E, pa dobra da znaš početku cena ti za radnik. Je oko 40.000. Šta bre, 40.000 bre? Sti bre, sti normalan. To je direktna proizvodnja, znaš što, ne može bilo ko napraviti. Da, direktna proizvodnja, pa odakle je to? Zlatne niti iz Kine, šta? Ne, to ti je švercovano, iz Rusije trenutno dovozimo stvari, znači... Iz Rusije? Ali u principu imamo magazin ovdje, imamo već... Daj, ajde, Zoki, nema me zebaš. Ajde, malo se sprdam, brate, ajde. A koliko hoćeš ti da daš za ovu majicu, ajde kao da bude... Za jednu majicu? Da. Za jednu majicu, eto, dam ti 5.000. Znači 25 za 5. To nam ne pokriva troškove transporta. A daj, aj nemoj me zajebaš, bro, šta kakiv transport majici, bro. E, Filipe. Pa ne prevoziš T-54 tank, nego majicu. A? Najjeftinije za sve što mogu ti dam je 25.000. Za šta? Za jednu majicu. Bo, kak? Pozad sam ti. 25.000 za jednu majicu. Napraviš ja nekom drugom. Majicu, daj mi plan. Onda, ajde, dve majice. Dve majice za 25. Ma dobro, istina i nos normalno. A brate, ako uzmeš 5, ajde 20 po komadu. Ma mnogo bre, 100.000 za 5 majice si prso. Pa, a gledaj ti, to moraš da uračunaš, to je ipak najbolji kvalitet. Ajde, uzet ću 3 za 60. A, evo ovako, posljednje, 5 za 75. A ajde. To mora prihvatiti. Ajde. Ništa, čekaj, pozovem onog tamo, on ide da odradi majice na brzinu. Ajde, može idemo do njega. Ajde. Šta ti tebi treba? Hugo Boss majica. A ne, on mi, ima mi samo one Hugo nos, nema ti on Hugo Boss. Da. Ste moja. Hugo Boss sa jednim S ima kod mene. A, dobro. Čam se malo, sve original, najbolji kvalitet. Mo da, uvijek kod tebe sve original. Radi imaš inače kod mene i opremu, treba nešto malo da opračkaš se stavio. Ej, filju. Kako bre opremu, ne, to ne treba. Ej, čao Luka, jesi ti beš onaj što mi dovozi stvari? Od vas konci ima ključ od kombija. Idite čoveku, sad ću ja ti šaljem na poruci šta mu treba. Molim te što pre da se pojaviš na parkingu s robom. Pa.
Evo, šaljem ti SMS. Vidjet ćeš žutog lamba, pa dođi tamo, na parkingu. Znaš da je kombi parkiranja, tako? Znam. Ništa, ajde, molim te ga, za 5-6 minuta si tu. Ajde, ćemo. Čekaj, samo pustim SMS. Znači, 5 komada, 4 od 22, to je to. Da. Čekaj, 24-7. Da. E, sviđate ti se majice skroz, to ti je ona pokretna reklama, to nije bilo do sad. Vidjet ćemo. Evo, prodaju i nešto ispod stola, ako ti treba. Kaki su ono kompjuteri, neki Pentium trojke, nešto, šta je ono? Pa ne, nije to u pitanju je neki čaj, da kažem, ako razumiješ. Jao, što mi je poznat ovaj ovdje glas, da li nije to slučajno Zoki? E, ovaj inspektor, da znaš, znam ga. Ti, da se pomeriš. mirišem zlačin. Nama inspektori ovdje ne treba, ovo je sasvim legalan posao. Hoćeš ti da kupiš malo zelenog čaja ispod tezge? Direkt iz Kine. Ja tebe dovedem u zatvor za taj zeleni čaj ispod tezge. Pa ja ne vidim. Ali imaš ti papire od tog zelenog čaja, ali imaš deklaraciju? Pa naravno ima sve, samo mora da odeš tamo kod kombija. Al sam, isključivo sam. Nikako sa kolegama. Mogu ja do kombija? 26. Nemojte mene to da pitate, onci ja vam ovaj slušam, čak. Slušam. Koji? Koliko dugo može neko držati iznajmljen štandost? Može mijenjat? Možeš da iznajmiš do koliko hoćeš bukvalno. 24 znači, sata od jednog maks. Znači ovaj, vjerojatno nećeš moć onako da dođe neko drugi da uzme nebis. Vidi ga ovaj luda gore bre. O bož. Koji gore? Da li vi imate? Pa vidi ga, radi jogu tamo na krovu, vidi ga. Pa vi ostano ovaj čovjek što radi. Zoki, sjajte ovaj zeleni čaj. Mislim, vidiš ti kakav je kaos ovdje. Brate, pa kao. Falka ne, skidaj se od gore. E, vidi, vamo ima slobodna tezga je. Ne, daj me, ne. Uzimaj. Ajde, vidimo šta ćemo staviti ovdje. Da produžimo na 24 sata. Izmeni oglas. Izmeni ponudu. Šta ćemo da dodamo? Evo, pancir za 400. Kapučino. Aha, ne može ovdje. Evo, mlijeko za 200. Evo, imate mlekce za manje od cene u prodanici. Uzeo sam ja prvi. A nemam sad stvari kod sebe. Šta moram, sam ti stavio? Moram bre da odem da donesem. Mogu ja da to odvežem. Nemaš ništa. Pa nemam ništa, nemam sad ništa ko sebe moram da donesem. Hoće da te odvezem da uzmeš. Ne treba, imam ja auto. Taj čovjek da te odveze, vrate, šta si takav? Mesto da je čovjek. Ajde bre Zoki, gde su ti te majice? Vrate, šta sam ja prodao? David Dumbović. E, imam jedno pitanje, ako nekome treba slučajno povoljna maska, imate tamo da kupite na štandu. A šta ćete bi kao inspektoru maska? No? Pa to krade iz FIB-a pa uzima njihove maske 100%. Ne krade iz FIB-a, ono nedužnih ljudi to krade 100%. Provalili ste me. Znači, e, teško policajca provaliti. Prvo pomoć za prodati. Jeftinije. Kako je Mić? Evo nije loš. Ide plosko. Ajde Mić, idemo do parkinga, mislim da je stigao ovaj. Ajde. E, ajde, povoljna maska. Znači ovdje. Treba neko maska, istina. Skupljivi, jako, vrate. A o prodaju ovdje, jako se dobro zarađuje na pijaci. Mnogo bre skupi bre, čoveče. Ja stavio tezgu jutro, 11.500, prodajem samo neke gluposti za sad i ove dobre. A bre, ja ću oduzem lepo, kupim mlekce tamo kod mene i dođem ovdje, prodam ovdje mleko za veće pare. Easy. Vidi, neko mi gurno lamba, jao! A, ovo je tvoj lamba, gledaj Mustanga, vrate, šta? Gle, šta mu uradiš? Ema, sa sreći imam kasku. Čekaj, jesi završio ovo, jesi doterao šta treba? Oprosti. Jesu. Ništa, daj mi ključ da idemo mi negde privatno mu izvršim primopredaj, ovdje je haos, skupit ćemo neko. A 11.003. Ne seri! top. Ne seri od ajmo, Mićo, idemo u kombi. Ajde. Pozdrav, Mićo. Koliko je... Pozdrav. Beži, vrate, odavde. Si vidio kakva ludica, vrate. Joj, vrate, užas. Čekaj, daj, hoćeš ispred prodavnice da bude ono uručenje, baš kako treba. Ma neka. Može ovdje, a? Može, da vidim kako izgleda. Pa bre, tamo mi ostao auto, ima da mi ga unište. Da, tebi je auto tamo, pa nemaš više auto, vrate. Imao si neke. Čekaj, idem da li ovaj spakova što treba. A, petkom, a da, dobar je. Ej, čekaj, evo ti prvo jedna da viš ti da li sve okej s tom, probaj, obuči. Pa to, daj da vidim. Ajde, pa da ti ne dajem bez veze svih pet, ako ti se ne sviđaju, da idem malo da ih prepravim. Aha, dobra, brat. Niske cijene, produkti na stanju i kvalitet za garantovanje. Aha. Nisam ništa pogrešio. Dobro je. Može, no? Sviđa mi se, može. Šta valim onda ostali? Samo malo ovaj, oko rata ko... Da ne prodajem mlijeko, nego da prodajem nešto drugo, ali ajde. Dobro, malo se, da kažem, malo je šareno, ali malo Bob Marley style. Baš sam to hteo reći. Evo ih, pet komada. To ti najbolje daš, brate, pokretna reklama, uvijek vredi.
Nije loše, nije loše da dam ovo mojim vozačima. Jedino što tu majicu sad više ne možeš da prodaš, ili to je jedino ako prodaš biznisom, tako da to ide u sto. Da, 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 a dobro, ne, vraćam ja tamo to auto, a? Možeš, možeš. Kako preživimo mi uopšte, ima neki... Brate, pa kao. Ej, zatvori gepek samo, pazi. Hvala ti što si rekao. Ništa, 100.000. Jebi, a mi ne doteramo bilo šta ovdje. Kakav je ova donacija, šta ovo, ku, ne razumem. E, to ti je sad nešto novo u ovom gradu, znači, ima nagradni fond koji se uručuju ljudi za evente, to više da budu plaćeni, da kažem. Ne seri, nice. I postoji dnevni top donator i nedeljni top donator i s tim parama se daju veće nagrade po evente. A evente imate ovdje svake dva puta nedelja. Da, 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 znam, znam. Pa gledaj ti ove majice. Brate, dobro ti stoji, jeste malo šareno, ali... Pa daj, evo i tebi čovjeka. Nosi jednu da me reklamiraš. Pa ne, je, nisu mi platio, brate, za majice. Ma... Čekaj, jeveć. Al prvo je stavi. A pokuša si, ja? Ma nisam. Ja pa zaboravim skroz tip, ne misli da pare, ja? Obično uzmem pare pre porožbenja, rekao. Top. Zovi me bre za rally, duzem još neke pare bre čovječe. Ej pa ide uskoro jedna ulična opet, ide rally još jedan odmah posle toga, bukvalno trka za trkom. Dakle, kako stanu ovako, vidi ovaj. Na sred ulaz za stanu. Je, šta ti misliš da ti kupiš onog Subaru, vrati ja to ne umem da vozim. I prodam ja to lepo. Morao bi da razmislim, što se toga tiče. Evo, popričaj s tvojim ljudima, brate, ja mislim da vredi to svaki dinar, jer šta ti ćeš to povratiš posle mjesec dana trpenja, taj ukolo. Morat ću da razmislim, vidjet ću. Važi, ponuda stoji. Ostavi ga za sada. Važi, važi, bit će on kod mene. Pa ti vidi, ako mi se ne javiš dugo, prodajem ga da znaš. Važi. E, Siri, to nove majice. Na, se prodaje ili? Možeš da kupiš, pa za tebe nekih 40.000. Wow! Ponuda para. Pa će neko biznis da kupi. Čekaj bre, to neki biznis vas dvojica ili? Evo vidiš. Pogledaj, a? Aha, čekaj da pročitam. Niske cene, produkti, kvalitet, posjetite nas. Aha. 4.22. A 4.22 nisam iskonto da imaju kao... Da, da. Treba još nešto se pomeriti. To je to, to je to. Šta je ovome, je li ovaj na nekim drogama? Ajde ako pobediš sljedeću rally trku, vraćam ti majicu i dam ti. Ajde. Ajde, dogovorit ćemo se za Subaru, a možda i jesam zainteresovan. Ali morat ću im. Za koliko bi ti to prodao možda? Pa to je malo veći dogovor. Dobro, ajde, pričat ćemo. Ajde, čujemo se. Uživaj mi. Vidjeli ste ljudi moji koja ludnica, znači, kod pijace, ono nije normalno, vrate, ono je kaos. Baš ima puno ljudi, eto ja sam iznajmio jednu tezgu, ovaj, jako zanimljivo ono izgleda, mislim da možete baš ono lepe pare da izvučete, ali pametno naravno, ne možete da stavljate enormne cene, niko vam onda to neće ni kupovati, jel? Tako da dosta zanimljivo. Ali evo došli smo do naše vilice, idemo da ostavimo lamba, neko mi ga izudarao tamo na parkingu, nemaš, ljudi nisu normalni. Ali mislim da je ovo jako dobra fora, pogotovo ove posebne majice i sam buvljak i sve, jako cool izgleda iskreno. Tako da pišite mi u komentarima šta vi mislite o tome, da li vam se sviđa ili vam se ne sviđa. Mislim da će dosta da poboljša roleplay na serveru i ove majice su i ekstra iskreno, ovo ću sada samo ovo da nosim i daću vozačima isto da nose to. Jako cool, jako cool. Tako da, familio, mislim da će to biti to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste mi uživali. Iskoristite promo kod Đura da dobijete 10.000 dolara kada pređete level 5. Imate sve linkove u deskripciji kako da uđete, besplatno je, nemate white listu ni ništa. Tako da, uživajte mi ostatku dana, imate jedan veliki pozdrav!